Evo, buona. Evo, ej. Evo. Da zamolim iz dečka da idemo preko reda. Znate moj koji je čovjek bio? Pojma nemam. Kako je bodyguard sa nekom bite? Ko ne zna. Ekipo, dobrodošli u ovaj video na Joto Freestyle kanalu. Danas sam Dekica, a ovo je moje obezbeđenje jer ne mogu ja sam ništa da uradim. Momci. Ne preskaču leg day, to je bitno. Danas radimo mnogo različitih stvari i krećemo s ovim jer sam ja najozbiljniji Dekica. To ima mi sočio, gledaj mi sočio. Jo. Možete zapravo sad da vidite kako je izgledalo kreiranje ove maske, a zatim da vidite kako ljudi reaguju na Dekicu sa obezbeđenjem. Biće zanimljivo. E, kaka tretna, ja, ode, e, e, ja. Četiri sata kasnije, vreme je da vidim sebe, jer ja ne znam na što ovo liči. O, brate, ja moguću. Sočio, ne. Debilu, debilski. Neću da te gledam. Stvarno nisi normal. Be! Ne mogu da te gledam, skloni se! Bož. A šta si radio sa očima? Bereši pre Nikola, odvratan si! Joj, vidi ga! Šta ti je razumio? Skloni se! Beži ti! Nikola, odvratan si! Očitam. O Bože! Nikola, pre ne mogu da te gledam, skloni se tamo! Sad ste obezbeđenje, momci, znači sad samo jako. Ajmo levo, tamo idem. Ajde ovdje kao da gledamo slike. Ja gledam slike kao, a vi obezbeđenje oko mene. Ovo je lepa, ovo. Ovo je dobra. Gdje se te ova slika? Može slika, može, može slika, ajde. Ajde, slikaj se. Ajde, ajde, ajde. Kad budeš shvatio ko je iza tebe, bit će ti još draže. Ajde, idemo. Idemo. Verujte mi, meni je napornije nego vama, brate. Znaš koliko je za***** hodaš ovako? Redrži ovo. Ovo. Hvala, momče. Malo da ručkam. Možeš da zamoliš dečka da idemo preko reda. Molim vas, odvažno. Šta vam je ovo? Ne, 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 ovo, ovo. Ne, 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 ne. Ovo, ovo, iznad. Ne, ovo, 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 ovde. A ovo, jel sveže? Jel ima nešto sa medom? Šiva? Ovo, jel ovo sveže? Daćete nam jedan sandvič, taj. Ne, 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 ovaj, iza, to. Taj ćete da nam date. Evo, plati samo. Još sto. Ni sandviči nisu što su nekad bili. Ajde, momci. Da, deka, malo sandviča. A, deka, još malo. Šta ga sam? Znate moj koji je čovjek bio? Pojma nemam. Kako je bodyguard sa nekom bite? Ko ne zna? Voli, tebi malo. Nole se ili filtrirao unutra. Dobro da nisu tebe provalili i onda kad sam rekao, možeš ti da se skloniš? Dolazi riba, niko ništa. Kaže, i znaš možda ko je ovaj deda, vidim da ima bodyguard. Thank you.
Kad si rekao ne može sladoled, kontaminiran je, ja hoću da umrem. Moli se vidite kako grad reaguje na obezbeđenje, a sada ćemo da vidimo kako reaguju na bombone. Da, čika bono. Da, čika bono. Dođi, sine. Dođi, sine. Evo, da, čika bono. E. To su bombonice, idemo jako. Da, čika bono. Alo. Nikeli. Idemo malo kod mojih drugarica ovamo. Ajde sad. Dobar dan, dame, kako je? Ne smije bombonu. Malim, evo bombona. Evo bombona. Evo, ej. Smijemo. Smije bombonu, evo dođi bombona. Evo ne bombona, ode bombona. Joj, zgazili ste bombona. Šta mislite, koliko ja godina imam? Ja snimam neki klip, da, mnogo mlađi nego što jesam, pa pokušavamo da me našminkaju da vidimo kako će to da izgleda. A čuo sam na kraju, ja se zaglavim. Izvinjavam se na ometanju. Nikola, ja sam Nikola. Očigledno da niko nije hteo bombonu, ali nove drugarice sam stekao, doduše nešto me ne vole kao ja njih očigledno, ali šta da radimo? Ja ću vidjeti kako izgleda prelazak starijih ljudi preko ulice koji traje mnogo duže nego što svi mi mladi želimo, ali moramo da poštujemo starije, to nije nikova želja, tako da ćemo vidjeti kako je prelazim preko ulice. Ovako. Hvala. Hvala, momci.